zašto Mbappe nije pozvan u reprezentaciju? Pa recite vi meni, mislim, ko to je izbačen od Arsenala u Ligi šampiona. To upropaštava sebe, upropaštava Real Madrid i upropaštava reprezentaciju. Tako da... Ne. Koga? Aha. Ja sam se sa Komanom čuo 5 puta. Prvi nije psihološki spreman. To je meni sasvim jasan signal da su njemu ležu prioriteti. I dok sam ja selektor, on više neće biti pozvan u reprezentaciju. Pa vidite, to je jako lepo što je Rafael Varane rekao da bi on sam sebe pozvao u reprezentaciju da je selektor i to je dobro, nadam se da bi svi igrači tako sebe zvali, ali dobro je što Varane nije selektor, dobro je. Kante je važan igrač za našu reprezentaciju, on je pokazao više puta da godine nisu bitne i ne znam sad kakve to veze ima sa svim ostalim. Zašto da zovem Griezmana? Mislim, čovjek tamo ulazi s klupe u primjeri bez nekih rezultata. Ja sad treba nekom da uzmem mesto zato što on sa 30 i koliko godina žele da igra. Ne, ali to. Hvala lepo.